Dobar dan, dragi prijatelji, kanal Plodovi prirode. Iz ovog kadra možete pretpostaviti šta ćemo sada da radimo. Zavijet ćemo sarmu od višanja. Da, lepo ste čuli, sarma od višanja. Naravno, mala šala. Mada i to može da se proba. Dakle, pravimo pitu sa višnjama. Lenja pita ili šta, dakle ona od brašna ne sa korama, već brašno da bude onako vazdušasto, nadamo se da će biti. Dakle, pita sa višnjama, dakle trebaju nam višnje, nemamo sveže, izvadili smo iz zamrzivača naravno. Brašno, griz, ulje, šećer, jogurt, jaja i mleko. Mleko smo zaboravili da izvadimo, ali nema veze. Ono što je prvo, pravimo dakle fil. Trebaju nam višnje, njih smo malo izbockali, iseckali, one će opustiti svoj sok, dakle ne treba nikakva voda, ne treba da se kuva u vodi i šta ja znam, dakle malo da opuste. U toku kuvanja dodat ćemo griz razmućen u malo vode i šećer, to će biti fil. Dakle, idemo na kuvanje višanja. Pošto se višnje blago i fino kuvaju, to jest već se to skuvalo otprilike kako treba, ne treba previše, dodajemo razmućeni griz. I umešati. I onda ćemo pustiti da na jedinici otprilike još nekih 5 minuta da trčka. A zatim idemo dalje sa spremanjem korice za pitu. Nastavljamo da pravimo pitu od višanja. Sad ćemo napraviti koricu ili takozvani patišpanj, tako. Što se tiče mera, te mere su, ali mi ćemo to otprilike mrzina sada da sipamo po šoljama, čašama. Te mere su šolja, to jest čaša i po brašna, to je otprilike to. Ajmo, dodat ćemo još malo viška, ne boli glava, tako. Zatim, potreba nam je šećer, 1 šolja. Mi ćemo i to staviti otprilike, da ne bude baš previše, to je otprilike 1 šolja. Onda potrebna nam je, nismo otvorili, ali probat ćemo, sad ćemo to, tako, šolja jogurta, to je otprilike to takođe, zatim šolja ulja i to otprilike. Dalje, nismo spomenuli da ovdje ipak treba staviti prašak za pecivo, to malo prije nismo rekli. A mi ćemo po našem običaju dodati i malo sode bikarbone. A također ćemo dodati, kao što već svi znate, za dobro testo je zaista neophodna kisela voda. Potrebna su nam 3 jajeta i šolja mleka.
Sada to sve promešati i napraviti smesu za koricu, odnosno patišpanj. Pola od dobijene smese koju smo napravili za koricu, dakle za patišpanj, izlijemo u pleh da se peče toliko čim malo požuti odmah da se izvadi. Dakle, pola smese smo sipali u pleh i ide na pečenje. Evo korica, donja ova korica od pite sa višnjama je ispečena. Evo vidite, dakle, tek koliko, znači da se više ne razliva. Jer sada kada naređemo fil, ponovo ćemo preliti, dakle, i da se ovo ispeklo malo više, taj donji deo bi izgoreo i ne bi ličilo na ništa. Znači, tek koliko da se ne razliva. Idemo sa filovanjem ove donje korice za pitu od višnje. Razlili smo fil, dakle od višanja koje su malo prokuvane, sa grizom i nešto šećera. Sada ćemo lepo to da rasporedimo i onda ćemo ponovo da prelijemo sa ovim testom kao što je i ova donja korica. Evo, rasporedili smo lepo višnje. Ako baš ima dosta, bogato je, možda će čak i da viri iz ove gornje korice, ali nije bitno. Od viška glava ne boli. Evo, sada ćemo da prelijemo. Opet moram sam, sve moram sam, nije bitno. Stići će i pomoć, valjda, za koji dan. Dobro, dakle, evo, prelivamo testom, dakle, donja korica, fil i sada prelivamo da zapečemo i gornju koricu. Sada ćemo ovo lepo da rasporedimo samo, znači da bude koliko toliko korica jednake debljine preko ovog fila. Lepo da utapkamo, što se kaže. Skoro smo pravili kolač sa jezgrom od koštice kajsije i malinama. Valjda su bile maline, koliko se sećam. I sve smo zajedno to izmešali. Evo, ovo je sada neki drugi način. Prosto ajmo malo da promenimo. Znači da prvo ispečemo jednu koricu, pa fil, pa gornja korica i onda završno pečenje. To je to za sada. Pita sa višnjama ide u rednu na pečenje. Evo, pita se lagano peče, još malo pa je pri kraju. Dakle, ne treba na nekoj jakoj vatri, najbolje tu negde 180. Temperatura, dakle, redna 180. Još koji minut vadimo, sečemo, serviramo, jedemo. Evo, sečemo sada pitu. Još je lepo i toplo. Lepa je i topla, lepa je i kad se ohladi. Možete uz neki sok, uz mleko. Sve jedno. Jedva čekam da je probam. Iskreno da vam kažem.
Evo, vadimo je na plato. Sada nadam se da, zato što radim jednom rukom, da neću da je rasturim, neću, evo, dobro. Možda je moglo još malo da se peče, ali iskreno, ja volim kada je malo živkasto, mekše. Evo i pita sa višnjama je gotova. Lepa, topla. Možda je ostala malo mekša, kažem, malo pre. Ali nam je testo zaista ispalo lepo. Lepo, vazdušasto, evo vidite. U suštini, u stvari, kontam u čemu je malo problem. Mislim, ukusno je ovo, poješće se sigurno. Problem je malo više fila nego što treba. Ali, nije problem. Ako ne može rukom, ješćemo kašikom i nožem. Viljuškom i nožem, u stvari, ili kašikom. I samo još nešto. I šta se desilo, dragi prijatelji, šta mislite? Mislim svašta. Pita je stvarno ispala super. Trebalo je samo da se ohladi, evo vidite. Zaista, divna. Ukus, sve. Kvalitet. Međutim, ja zagrizem parče. Ups. Ajde reko, možda neka koštica ostala. Nije neka, svaka. Dakle, višnje nisu bile očišćene od koštica. Takve su bile u zamrzivaču. Niti sam ja to proveravao, niti šta. Ama baš uopšte. Čudi me da prilikom kuvanja znači da one nisu izašle iz ploda i isplivale. Tako da je ovo pita sa košticama od višnje. U stvari, zaista i višnja je lepa unutra i pita je super, ali morate ne morate vi, moram ja polako da se gricka, lagano, da se ne polome zubi i da se pljuckaju koštice. Eto tako, to je to. Pozdrav, prijatno. Ćao. Voli vas, to jest vole vas plodovi prirode.